Eto, pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj ekipi ljudi. Odlučio sam da ovo bude prvi vlog na kanalu Kosan. Znači, sada je 22:40, trenutno je ponedeljak. Tako da, ujutru, kada budem ustao, ja ću da vam se javim. Znači, ovo je samo uvod u vlog. Znači, ujutru kada vam se ja javim, obavezno, znači, ima da snimim klip, da biste vi videli. Znači, to će biti prvi vlog na kanalu. Tako da, ako vam se bude svidio, obavezno ga podržite i bit će daily upload, svaki dan će klipovi izlaziti, znači zavisi, reću vam koja sam koja smena, pa onda kad će klipovi da izlaze. Znači, ove nedelje sam prvo, tako da mislim da će klipovi da izađu negde oko 4 sata, tako nešto. Tako da, snimat ću sutra cijel dan i eto, samo ovo bila najava, tako da, vidimo se ujutru. Da, ljudi, jedno obaveštenje isto što sam zaboravio da vam kažem, znači sad sam u pižami, naravno, pošto sam se okupao, klipovi, na primjer, ako je sada 19, klipovi će izgledati 20, znači, pošto mi trebati cijel dan da izaditujem to, da se to izrenderuje, možda izlazi i istog dana, ali očekujte bukvalno, znači, ako se snimam 19, da to izlazi 20, ili, ono, dan posle, tako da, to je na kratko obaveštenje isto, tako da ono, eto, to je to i vidimo se ujutro. Pozdrav svima ljudi, znači dobro jutro svima. Sada je trenutno 7:11, tako da sada ću da se obučem i krenut ću u školu, tako da vidimo se posle. Ljudi, kao što vidite, napolju je malo onako prilike. Pa kiša neka pada i to, tako da ono, ne znam kako će bude dan, tako da ništa, vidimo se kad se obučem. Idu je, znači sada krićemo u školu, tako da vidimo se za nekih 50 minuta. I ljudi, znači snimio sam sad ovog fazana koji je, ne vidi se baš dobro jer je mutna kamera, ali kako se zove, ono, bar sam ga video i malo je, kako se zove, najviše daleko da bih mogao ovaj zoom da uhvati, tako da ono. Sad još malo, znači, krećemo u školu i vidjet ćete već u sljedećem dijelu vloga, znači, ono, kad budem krenuo u školu, mislim, javit ću vam sve to i da obavezno, zaboravio sam da vam kažem, da obavezno lajkujete ovaj klip i da posjetite kanal SimkeX, pošto ako ste novi na ovom kanalu, a nazvite za moj prvi kanal ili pravi kanal, da vam kažem, eto, posjetite kanal SimkeX, a mi se vidimo kasnije. Pozdrav ljudi, evo me, kao što vidite, krenuo sam u školu, pada snijeg, pa sam zbog toga stavio kapuljuču, ne pada neki veliki, ali ono, pada, prilike našto. Tako da, ja kad budem negde u školi, negde pri kraju, ja ću da vam se javim jer nije zanimljivo da vam snimam bukvalno šta radim u školi i to. Možda snimim, ali ono, da znam, vidimo se kad budem negde pri kraju škole, mislim ono 5-6 čas. I veliki pozdrav za ljudi, znači sad sam završio za školom, idem kući, tako da ono, imao sam 6 časova. Poslije idem na sport, tako da i to ću da vam snimim, kao što vidite, ovdje sam kupio neke čips i hleb. Tako da ono, nisam snimao ništa u školi, nije bilo ništa zanimljivo. Tako da ono, vidimo se posle, kad budem krenuo na sport, možda čak i kući kad budem bio, tako da ono, vidimo se kasnije. Javno se ljudi, znači sad još malo krećem na sport, tako da sad gledam, znači napolju. Mislim, ono, kao što vidjeli jutro, bilo je baš fino i sad naš malo se nablačilo, tako da ne znam kako će bude. Međutim, sad još malo krećem na sport, tako da kad budem stigao u školu, ja ću da vam se javim. Ljudi, znači završio sam sa sportom, tako da sad kada sam završio, idem još malo, znači sad idem da ručam, idem na trening, tako da ono, vidimo se posle.
Da, ljudi, znači, duva vetar, tako da možda mi ne čujete baš dobro. Ali ono, još malo pa idem na trening. Mislim, to sam već rekao, ali ono, idem na trening, tako da ovde, kad budem došao kući, ću da završim vlog i izeditovat ću ga i izaći će negde večeras, tako da očekujte vlog, tako da ono, vidimo se. I ljudi, znači, mislim da je vreme da polako privodimo kraju ovog vloga, znači, sad idem na trening, ono, paš će mrak, evo već izmrkava, tako da ono, ništa ljudi, to bi bilo to od ovog vloga, ako se svi dobili, znači, lajkujte ovaj moj prvi vlog, a mi se vidimo u sledećem nekom. Pozdrav!